Ja sam youtuber, imam milion subscribera, to svi znate, ali danas hoću da postanem najpoznatiji youtuber na planeti Zemlji. A to je jedino da mogu da uspijem u Robloxu. Dobio sam kameru, druže, šta je ovo? Ova kamera iz praistorije, dinosaurusi su snimali sa njom. Ali okej, moram da je uzmem i vidite da je sad imam ruci. Pazi što sam dobio i svoju kućicu ovde. Čekaj, alo, si ti youtuber? Njegova kamera izgleda kao da je pištolj neki da me ubija. Okej, pazi, svi oni snimaju videe. Evo i ona je youtuberka. I ovaj lik je youtuber. Ali želim prvo da uđemo u svoju kućicu da vidimo kako nam kuća sad izgleda. Pre nego što uđemo u kuću, mora da snimim prvi video. Okej, nije problem. Znači, treba da kliknem slovo E. Aaa, vidite ovo? Ja govorim u fazonu, molim vas, ostavite like i dobrodošli u novi video. I kao što vidite, što više klipčića snimim, to se puni ovo sa strane. I treba da napravim 155 video klipčića. I vidite, ovo je ceo grad gde su svi youtuberi. Svako ima svoju kućicu. Ja mislim da su oni poznatiji od mene, što trenutno nije fair. Sad se snimao dovoljno videa i možemo sad odemo nazad kući. Pogledajte, pokazuje mi strelica da se vratimo u našu kućicu. Okej, zanima me kako izgleda unutra, se spremni. Idemo moment istine i... Bukvalno je ista, ali ne znam da li verujete. Soba je ista kao moja u stvarnom životu. Evo, ako mi ne verujete, mogu da vam pokažem. Ovde je moj kompjuter gde snima video. Jedino što imam u sobi su beli zidovi i zeleni ekran. Ništa više. Tako da, isto je kao ova soba ovde. Treba sad da sedem na kompjuter ovde kao i u stvarnom životu. Jel ti mene zezaš? Evo ga moj kompjuter. Ulazimo u Premiere. Ovo je bukvalno program u koji ja editujem svoje videe. I treba da ih editujem. Pogledajte ovo. Ako nikad niste bili youtuber, morate da znate da morate da editujete videa i to izgleda ovako, bukvalno kao u stvarnom životu. Treba da prevučete sve ekrančiće ovde, tako da... I evo ga, uspio sam. Sad samo treba da izbacimo video. Nazvaćemo ga... kako da nazovem prvi video? Ostavite like. Zato svi koji gledate, izuništavite like, jer ako ovo ne uradite, ja ću danas ugasiti svoj kanal. Zato bolje ostavite like da se to ne desi. Okej, tako će se zvati naš prvi video i idemo okej. To je to, ekspertovalo se, vidi, ovo gotovo je. I sad moramo da uđemo u Photoshop da napravimo thumbnail. Vidite da pre svakog videa imate onu sličicu koja stoji. Ja sad to treba da napravim. Pazi sad, okej, stavit ćemo ovde. Evo mene, pogledajte. Bukvalno izgleda isto kao u stvarnom životu. Povećali smo svetlo. I imamo thumbnail. Napravit ćemo još jedan za svaki slučaj. Ovo je bolji, 100%. Da, ovo je bolji, sigurno. I sad treba da stavimo prvi video na YouTube-u, da se spremni. Evo ga, ostavite like i treba da izaberemo thumbnail. Ajde, uzet ćemo ovaj žuti. Upload. To je to, ljudi. Izbacili smo prvi video na mom novom YouTube kanalu. Ima već 10 pregleda, 11, 12. Oh my god, pogledajte, pune se preglede previše brzo. Već 30 pregleda imamo. Okej, ovo već postaje odlično. Imam 0 subscribera. O, 1 subscriber. Ajmo, aplauz za mene, ljudi. Hvala vam puno, hvala vam puno. Dobili smo čak 1 subscribera. Dok ovaj video skuplja preglede, idemo da snimimo još jedan, jel može? Iskači dek se zove glupe prljave stolice. Pogledaj kako se raspada, se užasna je. Idemo napolje i hoću da snimim pod hitno još jedan video. Daj mi tu kameru. Dok hodamo, idemo da snimimo s ovim likom video. Ej, otkud tebe? What? Pogledaj njegova kamera, koliko je cool. Moj sledeći video će biti 24 sata, samo skačem. Počevši sad, okej, ne smem da pustim skakanje. Bukvalno od ovog momenta do kraja videa, vidite da se puni ovde kao snimanje. Kad god klikćem, puni se, tako da ja ne smem da prestanem da skačem, a ovde su upgrade-ovi. Moram da skačem, tako da ćemo sada vidjeti što možemo sad... Oh my god, ovo je prodavnice kao u stvarnom životu. Izvinjam se što moram da skačem, ne možete baš dobro da vidite, ali ovde su sve kamere. To su sve one kamere koje svi ovi ljudi imaju. Mogu tek da ih kupim kad imam previše para, ali ja imam $26. Ova kamera recimo košta $1.000.000. Pa kako ja to da skupim, jeste vi normalni ljudi? Tek sam počeo da budem youtuber. Ne zaboravite, upravo snimam 24 sata, samo skačem. Zamislite, to snimam u stvarnom životu. Znači, bukvalno samo skačem trenutno. Napunio sam karticu, snimio sam ceo video i sad možemo da se vratimo kući da ga izeditujemo. Ajde vidimo sad koliko nam dobro radi onaj video koji smo izbacili. Imamo 150 pregleda samo. To je malo, to je malo ljudi i 2 subscribera. Okej, stanite malo. Idemo da izeditujemo video koji smo sad snimili, 24 sata samo skačem. Treba da isklikćemo ovako da sve izbacimo ovde i ostalo još 40 videa. Okej, uspeo sam. Dakle, treba da ga eksportujemo, nazvaćemo ga 24 sata samo skačem. Treba da u Photoshop da napravimo sledeći thumbnail, dobro. Ovde će biti neko kao skakanje, napravit ćemo ga tu i... ovo baš ne izgleda kao thumbnail, ali nema veze, možda prođe. Idemo da izbacimo taj video, se spremni, izabrat ćemo ovaj thumbnail, upload. To je to, izbacili smo sledeći video, ljudi. Ovaj sad već puni dosta pregleda, okej, ovo mi se sviđa. E, imamo 2 foldera, jedan folder je sa slikama, vidite, ovde imamo naše thumbnailove, a drugi je sa videima, nemamo ni jedan. Jer sam sve izbacio. Još uvek imam samo 2 subscribera, dajte ljudi, subscribeujte se, jel moguće? Hoću da prekupim novu stolicu, ova se raspada. E, tek se sad shvatio od ovde sa strane mogu da vidim, ne moram da ulazim na YouTube. Vidite, imamo 2 subscribera i 200 pregleda ukupno, okej, to nije loše. A u stvarnom životu nosim najnoviji Rockfam Dux, koji će izaći na Rockfam Shopu sledeće nedelje. Obavezno gledajte video ovih dana, jer ću u nekom od sledećih videa reći tačan datum.
Atom. Ovo je najluđi duks koji smo ikad imali zato što je galaksija cijela na njemu. Izgledate kao astronaut, znači bukvalno imate planetu ovde, planetu ovde. I čak i nazad je džinovski Rockfam logo. Svuda se nešto dešava na duksu, najbolja stvar ikad. Ocenite ga svi dole u komentarima od 1 do 10. Čitit ću sve komentare i ostavite subscribe da saznate tačan dan kada duks izlazi. Proširit ćemo prostor koji imamo na ovoj kartici za snimanje, tako da ćemo da kupimo to za nekih... Može, $1000, to jest, to je to. Potrošio sam skoro sve pare na prostor. Uzimamo kameru i idemo da snimamo sledeći video. Nek se sad shvatite da su ovde njihove kućice i možemo da uđemo u njihovu kuću. Hajde vidimo njegovu kuću. Oh, what? Ćao, brate. Pazi, on ima i ja bukvalo nemam ni WC šolju ni ništa. Ima i krevet, ja nemam ni krevet u kući. Okej, okay, ja ne mogu da... To jest, mogu? A, ne mogu. Zabranio je, ne mogu da snimam kod njega u kući. On boji zidove, gle ovo, to sam tek sad shvatio. Okej, okay, pustit ću ga da boji zidova. Čekaj, idemo kod sledećeg. Ovo lik ima crvenu cool kuću. A vidimo šta je unutra. What? Okej, okay, ovaj lik je pobedio. Znači, ovo je car, lik je kralj YouTube-a. Ima čak i zlatan lanac oko sebe. Okej, okay, kako ja... Jel me zezaš? Diamond play button, znači da ima 10 miliona subscribera. Ima i golden play button i silver play button u kući. Oh my god, ovaj lik je najpoznatiji YouTuber. Gledajte kakav kompjuter ima. What? Ja ću morati još puno videa da snimim da budem tako poznat kao on. Znači sad snimam sve, bukvalno ću sve da snimam, ne zanima me. Klik, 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 sve klikćem. On se zove Harfi 20073. Ok, da vidimo njegovu kuću. E, i on je tek počeo, ali gledajte kako ima cool kompjuter i stolicu i sve. Seo je da editujem video, to znači samo jedno. Moram ja pod hitu da se vratim kući da izeditujem ovo što sam snimio. Jer to meni neko ušao u kuću. Hej, prestani da mi ulazite. Nemam ništa, bukvalno mi je prazna kuća, raspada se. Dobro, da vidimo šta se dešava na našem kompjuteru. Na YouTube-u imamo... Još uvek je 2 subscribera, jel ti mene zezaš? Ok, napravit ćemo još jedan video na brzinu. Možda će ovaj video da nam donese sve pregrade i možda ćemo sad postati najpopularniji YouTuber ikad. Ok, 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 stavit ćemo sve ovde. I to je to, izeditovao sam ga. Ok, nazvat ćemo ga najbolji video ikad. Morate pogledati. Tako sam ga nazvao, ljudi, samo tišina, sad će svi da uđu. Napravit ćemo thumbnail, tako da ćemo sad da iskrićemo ovako da ga napravimo na brzinu. Uvek je isti, ima strelicu i ovo ovde. Dobro, nije loše, iskreno sviđa mi se. Ja planovat ćemo naš treći video. Što su kao torebice ovde, kao da sam napisao nešto loše. Okej, okay, izbacio sam naš sledeći video koji sam nazvao kako broj do milion. 1, 2, 3, 4, 5, tako do milion. Okej, okay, možemo da imamo boxing match sa nekim. Okej, okay, hajmo s ovim likom. Izazvaću ga, ako izgubim sve, please prihvati, please prihvati. Sad ćemo da vidimo da li će prihvatiti i... prihvatio je! Ljudi, tučemo se sa drugim youtuberom. Daj, nemoj da me zezaš, nisam ovo očekivao. Okej, okay, ako ga pobedi možda postanem najjači. Gde je nestao? Oh my god, ja sam najgori bokser ikad. Stani, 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 stani. Ne, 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 okej, okay, ljudi, navijete za mene. Idemo, next rock. O, skino mi je puno. Tako je bre, udaraj ga, udaraj ga. Moram da pobedim. Čujem kako ljudi navijaju, 100% to mi. Rock fam. Mislim da me malo uništio. Mislim da sam pao dole. Idi što ovaj ga. Okej, okay, to je to. Uspevao nam. Ajde, ajde Dex, možeš ti to. Yes, mislim da možemo da ga dobijemo. Alo, čekaj, stani, stani, stani. Pa gde skačeš bre više? To je to. Uništio sam ga, pao je jednom. Ostane se još jedna šansa, stani malo. Moramo još jednom da ga uništimo. Ne, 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 ne. On je sad mene krenuo da napada jako. Yes, tako je, tako je, tako je. Navijajte s mene. Please, 2-1 je za njega ljudi, on me 2 puta srušio. Moram ja bar njega sad pa da bude nerešeno. Čekaj, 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 čekaj. Tako je, tako je, tako je, tako je, tako je. Ne! Pobedio me i pogodite šta sam izgubio, sad više nemam pod u kući. Čekaj bar da vidimo kako nam prolaze videi, da li smo postali najpoznatiji youtuber i 3 subscribera. Šta bi mogao da uradim da preokrenem ceo svoj kanal? Pogledajte kakvu ovaj lik kuću ima, čoveče, ovo je najpoznatiji kod nas 100% u gradu. Čekaj da vidimo kakva je njegova kuća. Okej, ljudi, šta je ovo? Oh my god, ja ne mogu da verujem. Stani malo, stani, stani. Pre svega, moram da proverim šta lik ima sve. Gle, kolika je dnevna soba, druže, ste videli moju malu kućicu? Gle, ima za 600 ljudi da spava ovde. Ovde desno ima neku džidovsku kuhinju. Ovde isto ima. Okej, okay, ovo, samo bi ja preporučio malo da uključi svetlo. Jer je trenutno rade samo led trake i previše je mračno. Gle, ovo imaš bukvalno da se vozikaš u njegove kućici ovde. Šta je sve ovo u njegovoj kući? Ja mislim da su ovo njegovi editori ili neko. Ja ne znam šta se ovde dešava. Evo ga on je bukvalno kralj kraljeva. Ja sam u apsolutnom šoku. Bolje da izađem napolje. Izvinjavam se što sam ušao u njegovu kuću, ali onaj lik je najbogatiji i najuspešniji youtuber. What, tek sam sad skontao da mogu da skačem. Okej, okay, snimit ću svoj backflip ovako. Malo unazad, malo unapred, možda će se to ljudima svideti. Znači, ja sam znao sam da ovo treba da uradim. Dobio sam ideju za sledeći video. Video će biti istraživanje grada. Dobrodošli ljudi, sada u moj treći video ili četvrti. Idemo sada da vidimo šta se nalazi gore. Pogledajte, tamo gore je neka kućica, ali ne znam kako da odem do nje. Idemo zajedno, idemo da istražimo zajedno, jeste spremni ljudi? Čekaj, kako mogu se popnem ovde? Ej, pustite me gore. Došao sam skroz do ove neke kuće gore.
gore. What? Što je ovo? Ja mislim da ovo kuća ide od predsednika ovog grada ili od čega god. Ovaj video će zapaliti ljudi, ovaj video će imati najviše pregleda do sada. Gde sam to propao? Ima kućice ovako na brdima, ne znam šta te kućice rade tu. Ali evo ja sad upravo snimam video i pokazujem vam da vidimo zajedno šta je. Čekaj. Na ovu kuću se skroz mogu da ode do krova. Gledaj ovo. What? Bam, skočio sam skroz dole. Ovo mora da ima puno pregleda ljudi, znači bukvalno sam skočio sa krova s kuće do dole. Idem da izbacim sad ovaj video jer mora da razvali. Znači ovaj video sad mora da ima najviše pregleda od svega, neću da čujem. Kad puknem prstima biće izeditovan. Sad ti ljudi, edit video je totalno završen. Možemo sad da ga izbacimo jer već imamo thumbnail, tako da još uvek 3 subscribera, ne mogu da verujem. To je to, izbacio sam ga ljudi i polako se pune pregledi. Okej, za to vreme imam plan. Pogledajte sad kako se pune pregledi, već imamo 700 pregleda. Oh my god, ovo je moment kad ću biti najpoznatiji youtuber, jesam spremni. Ova kuća mi je jako misteriozna, samo hoću da se vratim ovde kod onog robota, možda on može da mi pomogne da dođe do milion subscribera. Pazim ovde shop neki robot, ovde je još jedan robot, tako da, ćao robote, jel može da mi pomogneš da dođem do 10 milion subscribera? Kaže da hoćeš da prodaš svoju dušu. To je malo čudno, ali dobit ćemo najkompjuteri, najbolji kompjuter i najbolju kameru, može. U Robloxu smo da ispuno starom životu. Kaže da će mi uzeti sve svoje pare, uzet će nam sve, i kamere, i kompjutere, i sve živo, i naše videe. Ma može, odlično. Daj, samo hoću sve da dobijem. Prihvatio sam ljudi da damo ovom robotu sve naše pare i sve naše gnide i ceo naš YouTube kanal, ali da nam da puno subscribera. Mislim da mi nije dao bukvalo ništa. Cilj mi je bio da dođem do 100 milijuna subscribera, ali postoji problem. Došao sam do samo 3 subscribera. Oh my god, ovo je preteško. Vi sad svi izuništavajte like ako želite drugi deo. Da vidimo da li ću uspjeti da dođem do 100 milijuna, jer sad imam 3. Klikite ovo za sledeći video gore i ostavite subscribe da postavite deo Rock Fama.